Ćao svima, dobrodošli u video kako prepoznati lažnu ljubav. Očekuje nas veoma zanimljiv video, ali kao i na početku svakog drugog, molim vas, duboko udahnite i sakupite sve neke brige, probleme, razne neke gluposti koje nas se motaju po našem umu i hajde zajedno svi da ih otpustimo uz duboki izdah i uz reči hvala ti bezuslovnoj ljubavi što čistiš sva ova sjećanja iz mog uma, iz uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A možemo da dodamo i žao mi je i oprosti molim te za sve što nije bila čista ljubav. Dakle, šta je to lažna ljubav? Danas ćemo biti veoma konkretni i praktični. Dakle, nešto što smo mi poverovali na ovom svijetu da je ljubav, a ljubav nije. Nešto što nam deluje da jeste ljubav jer je toliko uobičajeno. Pominjao sam u nekoliko prethodnih videa nešto što se nama dakle predstavlja kao ljubav, ali u stvari nije, a liči, ima neke znake ljubavi i mi se ponekad zbunimo, ali to je danas toliko uobičajeno da je postalo na izgled, jednostavno normalno. Ja često to poistovećujem sa reklamom na televiziji, bilo gde, znači pogledamo televiziju i tamo sam desno, gledamo recimo film i u sred filma pojave se reklame i šta se tamo dešava? Znači kako bi da prepoznamo ovu energiju? To nešto što ljubav zaista nije, a predstavlja se. Dakle, ono kaže, ono se predstavlja kao ljubav, kaže ja sam ljubav. Ja sam ljubav, ja sam reklama koja kaže wow, kupite mene, ja sam super. U nastavku reklame kaže, znate, ako kupite mene, ako mene uzmete za sebe, bit će vam mnogo lepo. Ako popijete ovo piće, ako kupite ovu stvar, ako kupite ovaj deterđent, onda će vaše posuđe da sija ne znam kako. Znači sve, ako kupite ovo za vežbanje, bit će fantastično ako baš moje proizvod uzmete. Znači, ta energija također obećava nam sreću, obećava nam zadovoljstvo. I treća značajna stvar, po čemu se ona razlikuje od prave ljubavi, je agresija. Znači, ta reklama dođe nenajavljeno, niko nije nismo mi rekli, dobar dan, hoćemo da gledamo reklame, nego se reklama pojavlja, bam, agresivno, i kaže, duplo jači je zvuk, znate već da tamo, znači, odmah se pojača duplo i kaže, mi smo, moje ovo najbolje, a ostali su bez veze. Znate, vrlo često reklama se ubacuju ti kao kontra primjeri, ovi drugi proizvodi ne valjaju, ovi su super. I to je taj deo, agresija, po čemu ćemo lako prepoznati da to nije ljubav. Agresija. Znate, to sam sada ustanovio, znači i kroz, pošto evo, to je sad primjer reklame, tako, kako to veze ima s nama? Znači, prva stvar, čim se pojavlja u našem iskustvu, mora biti da ima neki deo iz nas koji to poziva. Mora biti, ako verujemo taj zakon privlačenja koji svi danas spominjemo, a ja verujem u to 100%, jer sve što je iz nas pojavljuje se nešto u 100% u našem iskustvu, na razne neke načine, nije samo to prosto kao eto ima nešto u meni, znači ima tu raznih nekih suptilnosti u tome svemu, ali definitivno čime u našem životu, mi smo ga na neki način napravili i pozvali u naše iskustvo. Dakle, ako primećujemo agresiju u svom životu, koja se tako predstavlja kao ljubav, definitivno, ima veze s nama. Druga stvar, kako da to primetimo u našem ljudskom ponašanju, kao nekako slonimo reklame, ima li nekih ljudi koji se ponašaju kao reklame? Da li se velika većina nas ljudi ponaša kao reklame? Obučemo neke specijalno nove, moderne jakne, odeću, našminkamo se, uredimo se najbolje moguće, da izgledamo što je lepše moguće, da se predstavimo, ej, ako budeš sa mnom, ako budeš u mom društvu i tako dalje, bit će ti super, bit će ti jako zabavno, jer tako da je ponašamo se kao reklama. A to ljubav nije. To je maska, to nije iskreno. To nije ono iskreno ko sam to ja, šta sam to ja i tako dalje. To su te naše maske. S druge strane je istina. Ja sam ono što jesam i živim kao to dete, kaže ovaj, budi kao dete, Bog reče. Znači kao samo eto, iskreno izražavam ono što jesam. I kad sam ja ono što jesam, moj svet se puni ljudima koji su iskreni i bivaju ono što jesu. Ali danas još uvek je prilično mali procenat te iskrenosti, te hrabrosti, autentičnosti
ali hajde da zajedno to menjamo. Jedini način je našim ličnim primjerom. Sigurno neće biti slušajte drugi ljudi, vi se promenite, postanete autentični, ne, nego će biti jedino kad smo mi takvi. Dakle, ovo sam samo čisto iskoristio kao primjer, da vidimo kako se mi ponašamo, zaista tako foliramo, a prava priroda krije se ispod i kad se ta agresivna energija aktivira, e sad ćemo da vidimo na primjeru jedne moje divne prijateljice i mom ličnom, znači imao sam već više tako puta ta iskustva, ali ajde, evo, primjenit ću ovaj primjer kao najbolje. Znači jedna, to je moja prijateljica, tako, i sada prolazi kroz neki vrlo suptilan, neosjetljiv period u životu, neki nalik u ovom mom od prethodnih mjeseci koji dalje traje, ali je malo sada lakše, tako mnogo lakše. Dakle, pre nekoliko dana mi sedimo i pričamo i ona kaže, Marko, znaš šta mi se desilo pre 2-3 dana, razgovara sa svojom dosta bliskom prijateljicom. I šta kaže, ja joj pričam kako se dešava to, to, to i to. I ona meni kaže, ma ti si ovakva, ti si budala, ne treba tako da radiš, ja ću ti kažem, radi tako, tako i tako i tako, tebi treba to, to, to i to. I ona je zalepi milion nekih savjeta, ali ne samo to, nego prosto je ova devojka koja je priča sa mnom, znači, osjetila se vrlo uznemirenom, povređenom, znači, od strane neke osobe koja se predstavlja kao njena prijateljica. Dakle, izuzetno je iznapadala te večeri i ona bukvalno u nekom momentu kaže, opet ja vrlo pažljivo slušam što ona priča, jer to je moj posao da vrlo pažljivo slušam jedna od stvari, kaže, u nekom momentu je rekla, Bože, ja više nemam snage za ovakve ljude. Lampica se pali. To je to. To je ta istinska rečenica koja prolazi u ovom trenutku i kaže, ona se pojavila u njenom iskustvu da ova kaže, ej, pa ja više zaista ne trebaju mi ovakvi ljudi u mom životu. Bez obzira šta god ona priča. Ako kažem, ako dođemo do momenta da kažemo, Bože, ja nemam više snage za ovakve ljude, to je vrlo jasan znak. Međutim, istovremeno, iz moje prijateljice u tom momentu, postoji neki drugi deo program koji dugo traje, gdje ona kaže, ali Marko, ja se plašim konflikta čitavog života, nekako ne mogu da se svađa s ljudima, ma evo, vidjet ću se ja s njom neki narednih dana, pa ćemo to sve da izgladi. I ja reku, čekaj polako, sad, to je moment kada ja onako samo stanem i kažem, čekaj, šta si malo pre rekla, rekla si to i to, nemam snage za ovakve ljude, a onda kažeš, pa idem da se s njom vidim i mirim i tako dalje. Znaš, i sad tu negdje zajedno onako popričamo o tome i vidimo šta je tu veliki neki razlog i kažem, ono što je važno je da ti budeš ono što jesi, je tako, znači kao što ja jesam, ono što jesi, kao što vi nastojite da budete ono što jeste, to je njen zadatak u ovoj situaciji, da iskreno kaže svoje misli i emocije. I ona u tom momentu šalje njoj poruku, znači imam neku 2-3 rečenice koja glasi recimo ovako, ja ću pokušati da parafraziram, ali zaista ovako, kaže, pre nekoliko dana zaista me povredilo to, bila sam, zaista sam u osjetljivom periodu u životu i mnogo me je povredilo to što se tako se razgovarala sa mnom. Smatram da nisam to ničim zaslužila i zaista u ovom trenutku mi je potrebno da sačuva svoj unutrašnji mir. Ali vrlo nežno je, to je bilo 3 rečenice, vrlo, znači, bez ikakvih okrivljivanja, jednostavno, devojka je rekla kako je osjetljiva u periodu i praktično samo zatražila, onako, nikakav neki agresivni atak nije bio tu. Ali reakcija, bukvalno, na 5-6 različitih izvora, da kažemo, ono, znate, kao sve društvene mreže koje postoje, mail, onda je aplikacija na telefonima, na 5-6-7 mjesta, ova osoba reaguje kao ono razgoropađeno čudovište i na svaki šalje po 6-7-8 rečenica bum, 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 znači neke agresije koja govori zbogom, ti nisi prava prijateljica, ti si ovakva, ti si onakva, ja sam tebi učinila ovo, tap, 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 znači znam ja ko stoji do toga i sve veće i veće okrivljivanje, vatra sipa iz ovog mesta. A meni samo se sećam rečenice, mislim prvo što prepoznajem i svoje iskustva, a drugo, Ima ta rečenica Hulena koji kaže, znaš, kad jedan put sećanje, pritisne se play. Kad se pritisne play na neko sećanje, to deluje kao jedna rečenica. Znači, ta neka moja prijateljica napisala je to, kao, eto, znaš, meni je bitno da sačuvam osjetljivom sam periodu, oprosti, znači, i meni je važno da sačuvam mir. Ali kaže, to nije nikad ta rečenica. Mi ovako pogledamo intelektualno i kažu, pa šta je sa ovom osobom, što se toliko nervira, što toliko agresivno, bez veze, znači, nema razloga, znači, ne pozove telefonom, pa da se popriča, ne znam, i tako dalje. Ali ne, to je kao da smo probudili ranjeno čudovište koje želi, kao da smo rekli, zapravo je ovo bolji opis. Znate,
ja to pominjam sa tim takozvanim entitet, mislani obrazac koji je živio nama, napojio našom energijom i živio nama dugo. I kada mi pokušamo da ga izvadimo iz nas, da ga se oslobodimo, da kažemo to je taj negativni obrazac koji kažemo dosta je više bilo da si bio u meni, čao i hvala ti. U tom momentu to što se predstavljalo kao mi sada agresivno reaguje, kao na agresivna reklama koja kaže moraš me da kupiš otprilike ako hoće da bude srećan, ili kao ovi ljudi koji kažu moraš da budeš sa mnom u društvu da bi ti bilo dobro i tako dalje. I to je prosto neverovatno. Ili moraš da poslušaš moj savjet, ja znam šta je najbolje za tebe, to je često pominjem, ja znam šta je najbolje za tebe. To je fascinantno koliko ima nas koji volimo da kažemo to, znaš, ja znam šta je najbolje za tebe. A samo mi, samo naše srce zna šta je najbolje za nas. U ovoj situaciji smo bukvalno nas dvoje sedeli u restoranu i tako eto, voleli bezuslovno čitavu situaciju, da bi došli do zaključka da posle pola sata tog, da kažemo, dosta terora, kažemo, ok, vreme je da se tome nečemu stavi ono blok, da kažemo, blokada na svakom mjestu, ono stop. Oslobađam se ovog obrasca i čao. Znači, jednostavno, jasnoć, ali vidite šta se dešava tada. Nije to uopšte lako, jer smo godinama, decenijama, a možda i mnogo duže, ti obrasci postoje, kažu ja koliko ja verujem, izgleda mi da to postoji u našim familijama i ko zna koliko dugo to traje. I zato to deluje toliko snažno i kad hoćemo da se oslobodimo toga, dolazi vrlo snažna reakcija. I onda kažemo, ok, sad da to menjam, ali nije to baš tako lako, nije baš tako lako. Zato zahteva rad, svesnost, energetsku posvećenost i tako dalje. Da se to sve promeni. Vidite kako je to bilo. Znači, posle pola sata ona je to zaustavila. Nakon toga smo još uradili neki proces i ona je osjetila veliku lakoću. Osjetila je veliku lakoću, ali onda iz toga dolazi jasnoća. To je to. Ja sam hteo da napravim ovaj video, ali evo, možda sasvim je dovoljno dobro ovako. Znači, hteo sam da ga nazovem kako očistiti svoj život. Kako da naš život postane čist. Naš život postaje čist kada smo mi jasni, kada jasno znamo šta hoćemo u životu. A znate, sad ovo dolazimo od dela koji je ključan, kaže ili si 100% ili ništa, ili nula, ili 100% ili ništa, ili si inspiracija ili si sećanje. Nema između. To znači, ako biramo posao za nas, ili ono što naše srce želi, ili nije. Nema između. Ja ovaj svoj posao volim 100%. Svoje prijatelje, znači, ili želimo da se vidimo s njima i družimo i kažemo jedva čekam da se vidim s njima, jedva čekam da se vidim s ovim čovekom, jedva čekam da se vidim s ovom devojkom, ili ne želim se vidjeti s njima. Naravno, sad nije to jedan jedini, na jednom primjeru da nađemo, znači, ali ako se 100 puta vidimo s nekom osobom, i ako je 90 puta nam lepo, to je to, znači, to je 100% mi je to pravi prijatelj, možda 10 puta nije bilo savršeno, ali to je moj pravi prijatelj, znači kad me neko pita, jel ti ovo pravi prijatelj, nije, jeste, nije, gotovo je. Nema između. Znači ne radi se o procentima, nego jednostavno, znači ili je pravi prijatelj, ili nije. Kaže moj prijatelj Siniša Ubović, kaže, navedite osobine za tu i tu osobu, znači stavite ono, da li ima, kako su plusevi i minusi. I ako imate jedan minus, vidjet ćete na kraju kada preispitamo taj odnos, da je vjerojatno taj minus jači od svih ovih pluseva. Zapravo nismo izabrali 100%. Dakle, posao 100%, prijatelji 100%, iskustva 100%. Znači, ako volim da igram tenis, evo uzimam odmah svoj primjer. Znači, volim da igram tenis. I obožavam da igram tenis. Jedva čekam da igram na tenis. I onda kažem nekom meni, pa dobro. Zamislite, ja sad dođem u situaciju i kažem, pa dobro, ja volim tenis, ali ajde da igram golf. Mislim, volio bi vratno i golf, ali kao, pa znači, ne volim baš nešto to, ali eto, idem da igram. Zašto? Pa, zato što mi je svejedno. Ne, nema svejedno. Nema između. Ili jesi, ili nisi. Dakle, 90, evo sad kažem 99, nema, znači, jednostavno, probajte što više u tom smeru, ako ja što mogu kažem, to je moje iskustvo. I čisto, kako ću to da potkrepim ovo sada što pričam? Dakle, partnerski odnos, ja sam do pre nekoliko mjeseci imao zaista osobu u sebe koju sam zaista voleo, ali uvek falila ta jedna, bar naravno moj lični otisak, jedna ta stvar koja je meni najvažnija.
Znači, intelekt je govorio, ovo je savršeno, ali ima jedna stvar koja fali, a to je duboko razumijevanje na ovom nečem što me najviše zanima, to je ovo, inspirativni razgovor, duhovni rast i tako dalje. I onda sam naišao na osobu koja je sve to što sam tražio čitavo života, ali zahtevalo od mene izuzetno hrabru odluku da u ovim godinama kojima sam kažem, ej, to jednostavno shvatam da nije to i idemo hrabro dalje. Desilo se nešto što je bolno i ovo i ono, ali ja zaista duboko verujem da to sve mora da se uskladi jer je prosto božanska inspiracija, ali tako to radi. I evo sada preokreta, zašto ovo ja smem da kažem, kao sam pričao ovdje, kao izaberi 100%, zato što se moj život u to pretvorio. Do nove godine, do prethodne nove godine, imao sam samo jednu osobu koja je mogla dubinski da me razume. Znači, bukvalno, eto, jednu osobu u ovom svijetu s kojima sam mogao da razgovaram o svemu ovome non stop, znači da kao imam potpuno razumijevanje. Danas imam veliki broj ljudi. Zašto? Jer sam to tražio, rekao sam životu, ja hoću više ovakvih ljudi. To je zahtevalo da se oslobodim, da jednostavno presečem veze sa onim što mi više nije potrebno u životu. Da kažem jasno, ja bih ovo, a ovo više ne bih. E, to što više ne bih, moram da ispraznim iz svog života. Znači, ako neću da gledam, recimo, televiziju, kažem, evo, biramo sada da koristim vreme zdravije za sebe, na primjer, da koristim da čitam knjige i da možda inspirati nešto što radim, ono. I onda donesem takvu odluku i nastavim da gledam, recimo, da trošim vreme na nešto što mi nije korisno, ja sam napravio mutljavinu od svog života. Nisam postupio 100%, tako. 100% bilo bi, ej, ja idem tamo ono što volim, idem da snijem ova videa, idem da slušam muziku koju volim. Ne muziku koja mi je između, nego muziku koju volim. Tako, idem da se družim s ljudima koje volim. I danas imam more ljudi koje zaista mnogo volim i oni mene. Imam vas koji pratite ovaj rad, ovo moje ja dajem svoje srce i to se prepoznaje, to 100%, nema tu pitanja. Gotovo 100% komentara su neki onako da kažemo pozitivni, lepi. Zašto? Jer se naša srca prepoznaju. Desi se ponekad neka tako neprijatnost koja mi kaže imam priliku još malo da počistim svoj život i da postignem veću jasnoću. Naravno, desi se i to. I to sam također prepoznao na isti način kao mala prva moja prijateljica. Desilo se u posljednjih par godina, ponekad se to dogodi. Bukvalno ista reakcija, pa bi volao da obratimo pa još napoću ponoviti. Znači, kada ja nešto uradim, nema veze, iznesem svoje srce. Znači, ja zaista, kaže Paulo Coelho, svaki put kad pišem knjigu, osjećam strah, jer ugradim deo svoje duše u to. Znate, on ima mnogo godina i kaže takvu stvar, i mnogo čitalaca. I kaže, svaki put osjećam mali strah. Zašto? Zato što svaki put izlazi iz zone komfora, svaki put je to rast za naš duh, svaki put postoji bar neki deo neodlučnosti i preispitivanja. I on ide to uradi tu neku novu stvar i naravno će ne ići na ovakve i onakve reakcije. Verovatno će najveći procenat biti divnih i bit će bar deo koji će da bocne. I to se meni desi, a tako pojavi se neko da kaže, ovo ti je. Znači, na mjesto koje mi je najnežnije, gdje mi je najbolnije, gdje najviše svog srca dajem, neko će kaže, evo ti strela u srce. Ali zapravo je meni to potrebno da vidim. Meni je to potrebno da čujem, meni je to potrebno da osjetim da bih još dodatno raščistio svoj život. To je iz mog ugla, šta te osobe rade, to je njihova stvar, tako. I zapravo tako se raščišćava odnos, to sam tako primijetio, znači bukvalno kako bih ja rekao, samo očutim, ja da čak najčešće ne reagujem na to, samo bukvalno kažem u sebi, žao mi, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, i jednostavno zaustavim, ako primijetim neko agresivno napada na moj svijet, ja kažem, dobro, aj čao, obrišem to i kažem, neću se bavim time, ali onda kada neko krene na 5-6, tako isto izvor kao tako agresivno, bukvalno posmatram čudovište koje raste i to mora biti neko čudovište iz mene, jel tako, znači u smislu neke mojih sećanja ili programa i tako dalje, ali pošto sam ja prihvatio 100% odgovornosti, nije moj zadatak da krivim te druge osobe, već da to raščistim i da pustim da ode u bezuslovnu ljubav. Nekada nije to toliko lako, kada je nešto bolno, jel tako, ali ja smo dali svoje srce 100%. Ali eto, čisto sam htio da kažem, da je tako isto i za ovo moje prijateljicu koja je uložila je u taj odnos mnogo ljubavi, jel tako, ali nekad dođe moment da se toga oslobodimo, jel tako? Da kada to, tek kad smo prepoznali, kada smo primetili, kažemo, ej, vidi ovo čovječ, vidiš ti kako, pa ja u ovom odnosu ne smijem da budem ono što jesam. Ja ako iskreno izražavam ono što mislim, osjećam, ova osoba se ljuti i kritikuje me, kaže, neću da budem tvoja drugarica. Pa to samo znači, vreme je da se raziđemo, nije ona loša zbog toga. Znači, nego kad sam ja ono što jesam,
meni prilaze oni ljudi koji su ono što jesu u mom svijetu i oni koji ne treba da budu, neko idu tamo dalje i neka žive nekim svojim svijetovima, jer tako, koji su za njih. E, to je ta jasnoća koja prodi. I onda se dešava da izabiramo da nam u životu dolaze jasne osobe, jasne iskustva, jasni sport, igra, sve jedno, ljudi, društvo, poslovi. Evo, moje sada radionice su postale super posjećene, evo je ove sveta ljubav, bukvalno bivaju posle nekoliko dana zatvorene, prosto nemam sada, znači to vam kaže već nekoliko puta, prijavite se, ako za sljedeći mjesec će biti tri termina, prijavite se odmah, jer vrlo brzo nestaju mjesta, bar za ove prve termine. Eto, to je to. Dakle, kako prepoznati lažnu ljubav i kako da promenimo onda to, znači jasno biramo, kao i ovo što smo primetili sa ovom devojkom, je tako? Dakle, bivamo ono što jesmo, izrazimo iskreno ono iz ugla ljubav, iz mira, tako ono što osjećamo i kako, ako ta reaguje osoba ovako, bukvalno samo recite stop, zatvorite to, kažemo ovo, i kako ispraznite mesto, to u svom životu, pojavit će se nešto novo, jer ste bili jasni, jer ste rekli, ja hoću ljubav umjesto straha. Isto tako je za druga iskustva, znači ovo je bila za drugaricom, je li tako? Ali isto važi za sve ostalo, za partnere, za posao, za sve ostalo u našem životu. I nekad zahtjeva malo više vremena i strpljenja, ja ovo radim već godinama, pa je moj stepen jasnoće rastao, moj stepen biranja, kažem, ja zaslužujem samo najbolje, čoveč, i najbolje stiže, i najbolje stiže, i najbolje stiže, a se pojavi nešto što ovdje, je to isto moram da očistim, kako očistim to, još nešto novo čarobno dođe. Eto, to vam je poruka od mene za danas, dakle, kako prepoznati lažnu ljubav i potom ju se osloboditi, vidjeli ste kako to izgleda. To je to, želim vam čaroban dan, mnogo ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život i hvala ti za to što postojiš. Ćao!